Zdravo živo svima i dobrodošli na Ganesha kanal posvećen Djotišu ili vedskoj astrologiji. Moje ime je Jelena i evo nas kod prognoze za novembar 2025. Novembar mesec je mesec duboke transformacije, karmičkih žetvi i božanske mudrosti. Dakle, ovaj mesec donosi nam i neke karmičke intenzivne vrtloge. To je mesec u kome se podzemne struje Škorpiona susreću sa nebeskim redom Saturna u ribama i Jupitera u znaku raka. Dakle, ovo je analiza po Djotišu, po sideralnim pozicijama planeta, tako da se nemojte začuditi kad kažem da je Saturn u ribama ili Jupiter u raku ili da je Mars u Škorpionu. Kako god, ovo nije običan mesec, ovo je mesec unutrašnje jedne duboke alhemije. Puno planeta biće u znaku Škorpiona, gde se opet ovaj Mars koji vlada tim Škorpionom upravo nalazi u svom znaku već od kraja prethodnog meseca i on se sprema za neki svoj sveti rat. A ovaj Saturn, gospodar karme, on izlazi iz svog retrogradnog sna kraj meseca i budi nas za jedan dugotrajni proces žetve tih naših prošlih dela i svega što smo prethodno zasejali. Naglašavam, morate koristiti sideralni vedski horoskop, a ne tropski ili zapadni. Ukoliko ne znate gde se nalazi vaš poznak po Djotišu, slobodno to možete izračunati preko određenih sajtova. Daću linkove u opisu ovog video zapisa. To je sajt Devaguru i AstroSeek i tu možete ustanoviti gde se nalazi vaš podznak. Analiza će naravno biti data za svaki vaš poznak, tako da ostanite sa mnom do kraja. Ovaj mesec novembar počinje sa Marsom u svom znaku u sedištu, ali i sa Venerom, Šukrom u svom znaku u svom sedištu, tako da ove dve planete nekako na početku meseca, barem tako deluje, naročito za Veneru, deluje da je sve pod nekom kontrolom i da se odvija u nekom pravom smeru. Inače, sam taj Mars, on će boraviti tokom celog ovog meseca u znaku Škorpiona, a evo nas i kod tih glavnih događaja po redosledu. Dakle, prvo ćemo imati pun mesec u znaku Ovna i to u Barani Nakšatri. Ta Barana Nakšatra je pod uticajem Venere, Šukre. Dešava se 5. novembra. Sada, značaj koji ćemo imati za ovaj pun mesec, Mars je taj koji vlada ovim znakom, a Nakšatrom vlada Venera, tako da možemo očekivati i neke emocije koje će izaći na videlo, neka istina će se pokazati, moguće su i neke emocionalno jaki izlivi, ali budući da je Barani Nakšatra pod uticajem Venere, moguće da će biti i ublaženi ti neki eksplozivni potencijalni razgovori ili neka određena osjećanja. Potom imamo 9. novembra, Merkur, on će biti stacionaran, priprema se za svoj retrogradni hod. On će boraviti tada u tom momentu, tog 9. novembra, kada se bude pripremao za svoj retrogradni hod u Anurada Nakšatri. To sad ukazuje i na određene neke poteškoće, budući da neke tajne i neke možda laži, mogući su i neki jako loši i pogrešni ugovori, dogovori i pregovori, tako da ništa nije dobro za potpisivanje od 9. do 30. novembra, budući da do 29. će Merkur biti retrogradno, to jest 29. biće stacionarno direktan. Tako da ni taj datum, baš taj 29. nije baš povoljan za određene akcije. I naravno sve u simbolici tog istog Merkura. Potom ćemo imati 11. novembra Jupiter u svom retrogradnom hodu u znaku raka po Djotišu u Punarvasu Nakšatri, to je njegova nakšatra kojom on vlada. On će se potom vratiti od 5. decembra u znak Blizanci, pojačavajući određene i neke sumnje u veru, probleme u obrazovanju i probleme u nekim odnosima, komunikacijama, naročito s nekim autoritetima i u duhovnosti. Potom sunce, ono će ući u znak Škorpiona
16. novembra. On će se pridružiti ovom retrogradnom Merkuru, pridružit će se i ovom Marsu. To je jedna moćna vladavina. Sada imamo 3 grahe u znaku Škorpiona. Tu je veoma jaka i ta neka lična snaga određenih ljudi ili vaša snaga se može pokazati ukoliko se ova kombinacija nađe u nekoj dobroj kući, za ovaj znak i odnosno za ove 3 planete, za Merkur, za Sunce i za Mars. To ćemo vidjeti o tom potom. Potom imamo mlad mesec u znaku Škorpiona, on će se desiti 20. novembra. To je jedan novi početak u finansijama, novi početak na polju okultnih stvari, tajnih stvari. Mesec mlad desit će se u Anurada nakšatri, to je Saturnova nakšatra, tako da će to biti u nekom duhovnom smeru i jako tajno. Imaće jednu tajnu prirodu zbog samog Saturna koji vlada ovom nakšatrama, nalazi se u znaku Riba. Ribe su isto znak koji je tajne prirode, vodeni znak. Ono što isto interesantno reći jeste da ćemo imati tog 20. novembra evo i 4. grahu mesec u znaku Škorpiona, budući da smo već imali i samo Sunce i Mars i Merkur. Potom imamo Veneru koja će 25. novembra ući u znak Škorpiona u Vriščiku, donoseći strast, ljubomoru, posesivnost. Biće u kombinaciji sa Marsom, sa Suncem, Merkurom, tu je već i protutnjao i mesec, tako da ćemo ovdje sad imati 4. planetu, 4. graho u znaku Škorpiona. I za kraj imat ćemo 28. novembra, Saturn kreće direktno, izlazi iz tog njegovog retrogradnog hoda, znači to je kraj Šani Vakri i dolazimo do karmičke žetve koja ovdje startuje. Saturn prelazi u svoj direktni hod iz Purva Bhadrapada nakšatre, ona je pod vladastvom samog Jupitera, znači da ovdje imamo neke dobre žetve, međutim bit će neko kašnjenja tih dobrih žetvi budući da je Jupiter već krenuo retrogradno. Sreća je da je taj isti Jupiter u znaku Raka po Đotišu i u Punarvasu nakšatri još uvek tokom ovog direktnog kretanja Saturna. Znači to je ta veza između njih, tako da će sva ta žetva biti na neki način i pozitivna, ali sa nekim kašnjenjima. I hajmo sada malo dublje da sagledamo ove tranzite. Mars u Škorpionu, rekao smo on je u svom znaku, na svom terenu i on smišlja neku dobru novu strategiju. On menja svoju prirodu, ali se nekako ona ni ne vidi u ovom znaku trenutno, ali se priprema. Ovo vam je kao priprema za neke duboke promjene i priprema čak i možda i neke vojske za te iste duboke promjene. Ovo je i slika Marsove supermoći. I gde god se Škorpion nalazi u vašem horoskopu, tu se stvari zaista dosta menjaju, učvršćuju, transformišu u nekom dobrom smeru i na jedan veoma moćan način. Dakle, možete praviti planove, ipak možda čak i neki drugi ljudi prave neke planove, međutim to može biti na jedan tajnovit način. U svakom slučaju ovdje nekako kao da ključa nešto ispod površine i to što ključa to će moćno pomeriti neki pravac u kome svi mi idemo. Mars u svom znaku znajte da je veoma jak i on je tu u Škorpionu svake 2 godine. Svima će dati jednu ogromnu moć promjene, moć transformacije, zaokretanja, promjene pravca i odlaska u potpuno novom pravcu. Dakle, budite spremni za to, to se priprema. To je veoma moćna jedna podzemna struja u ovom mesecu i bit će puno planeta. Dakle, bit će tu i Sunce, bit će tu i Venera, bit će i Merkur i protutnaće i mesec, budući da je najbrži. Dakle, možda se čak i desi da puno toga bude i potpuno i suludo i ludo. Tako da pripremite se za ovaj mesec koji će zaista doneti neku krucijalnu, najdublju promjenu.
Evo nas kod Venere. Venera u Vagi, ona će biti odlična za sve ljude koji se bave određenim biznisima i to samo na početku meseca, do 9. Praktično to je neki 9 dana i ona će dati tu neke dobre impulse za saradnju, za razgovore sa ljudima, diplomatiju, pregovore, dogovore. Veoma je važna i za sklapanje braka, bračne predloge, poslovne predloge, pokretanje nekog novog posla, ali, kažem, naglašavam samo na početku meseca do tog 9. novembra. Idemo sa tim nekim hronološkim dešavanjima, imat ćemo i pun mesec u znaku Ovna, to je 5. novembra, to smo već naveli. Taj isti mesec u Ovnu, on je vođen ovim istim Marsom koji je u Škorpionu, pa će ih naglasiti te neke emocije. U Barani Nakšatri Venera to onako pokušava malo da smiri situaciju, ali kako god, treba se pripaziti nekih naglih odluka, promena ili emocionalnih izliva. Potom do 9. novembra imamo Merkur, on kreće retrogradno i u tom svom retrogradnom hodu on će imati i konjunkciju sa Mangalom, sa Marsom, znači oni će biti u planetarnom ratu. To ćemo posebno analizirati u videu koji sledi za njegov retrogradni hod i to za svaki vaš podznak. Inače, sam Merkur, Bud, planeta posla, biznisa, obrazovanja, učenja, trgovine, novca, bankarstva, komunikacije, putovanja, berze, bit će retrogradan 9. novembra do 29. i bit će moguće i nekih kašnjenja u mnogim stvarima o kojima sam evo sad upravo govorila, znači trgovina, novac, berza, komunikacija, putovanja, obrazovanja, biznis i tako dalje. Sad, on će biti u znaku Škorpiona, pa ukazuje da će sve investicije, krediti i slične stvari osiguranja i sama berza da će biti u nekom nekontrolisanom stanju, tako da to treba ili izbjegavati ili biti jako oprezan u tim poslovima i ja bih vam preporučila da ništa u tom periodu ne kupujete, ne prodajete što je od neke velike vrednosti. Nemojte sklapati neke velike poslovne dogovore u tom periodu dok je taj Merkur u Škorpionu retrogradan. Pokušajte ukoliko ikako možete da izbjegnete neke biznise sa politikom ili političarima. Početak meseca, kažem, može biti dobar, ali čim krene ovaj retrogradni Merkur, to nije dobro. Znači, treba zadržati neki rezon, zdrav razum, ne treba biti vođen strastima, može čak biti veoma teško za komunikaciju ili za pregovore. Tako da i na to treba biti spreman. Moguće su i neke veoma tajni podmukle radnje tokom ovog retrogradnog Merkura. Neki ljudi neće govoriti istinu, a čuvajte se i toga i vi sami. I nešto će tu biti zaista dosta iskriveno, nevidljivo, bit će puno manipulacije, ipak je to znak Škorpiona. Međutim, istina će izaći na videlo jer će taj isti Merkur ući u znak Vage. Kad god, on će ući u znak Vage sa svojim retrogradnim hodom kraj meseca, ali će se ponovo vratiti u znak Škorpiona, tako da, eto, potom njegov retrogradni hod ćemo posebno analizirati, kao što sam rekla. Dok je retrogradan, postoji mnogo skrivenih nekih i napetosti i zakulisnih radnji, a tu će biti i uključeni sam Mars, budući da se on nalazi u svom znaku sedištu. Mislim da će on biti taj koji je odlučujući za raznorazne te akcije na tom planu nekih skrivenih radnji i nekih strategija, bogami i nekog vojnog tipa. Dakle, moguće su i neke greške i moguće su i svađe u komunikaciji. Ako možete, izbjegavajte putovanja u ovom periodu jer mogu biti dosta izazovna. Moguće su i neka baš kašnjenja na tom planu ili, ne daj Bože, neke nezgode. Stvari se također komplikuju i sa retrogradnim Jupiterom u znaku Raka, on je tu egzaltiran. On je tek ušao u znak Raka 18. oktobra. U tom znaku on je egzaltiran, on je jako dobar. O tom tranzitu sam već govorila, međutim ovaj retrogradni tranzit Jupitera bit će posebno snimljen jedan video zapis u narednom periodu za svaki vaš podznak, te ostanite sa mnom, to je zapratite Ganiša kanal za te informacije.
Link ovog video zapisa o Jupiteru u znaku Raka biće dat u opisu. Potom imamo 16. novembra Suriju ili Sunce koje će također ući u znak Škorpiona. Pridružit će se ovom Marsu i Merkuru i ovog puta Mars će biti taj koji će onako malo i ovo Sunce inicirati i podstaći i motivisati, što je izuzetno moćno za određene predsjednike, za određene možda čak i vlade, možda čak i za neke vojne i strateške intervencije. Opet, s druge strane, neke slabe vlade mogu pasti. Mogući su i neki veoma važni vojni i strateški pregovori iza kulisa. Ovdje čak moguća uključenost i nekih vojnih tajnih struktura, ne mislim civilnih tajnih nego vojnih, i to će biti onako u nekom pojačanom intenzitetu to njihovo dejstvo. Dakle, mogući su čak i neki tajni dogovori, pregovori, ugovori s nekim ljudima ili autoritetima, upravo sa nekim vojnim tajnim i skrivenim formacijama. Dakle, sve ove stvari koje sam navela mogu se u ovom mjesecu dešavati i mogu odrediti neki budući tok svih svetskih događaja. Sad, to sve može biti zaista i povoljno. Ovdje taj isti Mars ima tu veliku snagu, to se dešava na svake 2 godine, ta njegova snaga, ali se ne dešava baš da imamo u isto vreme i Sunce u Škorpionu i imat ćemo i Veneru u Škorpionu, pa i samog Merkura u Škorpionu, tu će protutnjati i mesec. Ni manje ni više mesec će biti mlad, upravo zajedno sa njima, i evo nas sada kod tog datuma, to je 20. novembar, u znaku Škorpiona, mlad mesec. To će sve onako još više naglasiti ovu energiju, znači nešto se potpuno novo dešava, nastaje jedna velika promjena od tog 20. novembra. Nešto se novo dešava, u pitanju ipak mlad mesec. Potom imamo 25. novembra, Venera će ući u znak Škorpiona. To je baš onako, da kažemo, i nepovoljan znak za tu samu Veneru, jer je to ipak znak Marsa i znak Ketua, južnog čvora. Sad nju tu dočekuju i Mars i Sunce, dočekuje i Merkur, ovdje joj je jedini Merkur taj koji joj je prijatelj, dok je Mars onako više manje neutralan, a Sunce je Venerin neprijatelj. U svakom slučaju ova Venera se ne osjeća baš sjajno, tako da se savjetuje da se nekako te strasti koje se možda i pojave, ili neka privlačnost, ili neka iznenadna veza, ili čak neka ljubomora ili posesivnost, mogu se pojaviti, ali budite svesni toga i ne nasedajte na tu prolaznu strast ili na tu neku prolaznu vezu ili prolaznu neku možda provokaciju na tom planu. Znači, to ne mora biti ljubavna veza, ali može biti nešto što je vezano čak i za neki vaš posao ili neki odnos sa nekom ženom. Zatim imamo ovaj posljednji događaj, to je sam Saturn koji kreće direktno 28. novembra. Gospodar naših karmi, on kreće direktno i tada će doneti te neke karmičke prinose i usled tog svog redovnog retrogradnog tranzita. Kad god je on retrogradan, to je nekako drugačije za sve nas, osjeća se neki zastoj, neka težina. Kad kreće direktno, također možemo osjetiti neku vrstu zastoja i kao da se nešto priprema, da se izbaci, da se nešto ukaže što smo sejali svo ovo vreme dok je bio retrogradan. I ovi dani, ovaj kraj novembra i sa ovom Venerom u Škorpionu i sa Marsom i sa ovim Saturnom koji kreće direktno, treba biti oprezan u svim aktivnostima. To su ti posljednji dani novembra. Ne treba raditi ništa iznenada ili naglo, budite oprezni. Saturn kreće direktno i donosite neke glavne njegove Saturnove karmičke stvari, karmičke rezultate u znaku Riba. I naravno, ako vas zanima šta znači Saturn u Ribama ili Šani u Meni po Đotišu, slobodno pogledajte video koji je snimljen u martu mesecu. Link će biti dat ispod za vas u opisu video zapisa.
Dakle, Saturn direktno kreće, on je prebacio u svoju novu brzinu, on kreće napred tog 28. novembra, ali on ide pažljivo, polako, jer on je najsporiji. On je taj koji preokreće stvari na jednom dubokom i na jednom nevidljivom nivou unutar svačijeg života, jer se nalazi u znaku riba, u znaku koji ruši sve barijere ega, koji će negde onako naglasiti i suočavanje sa određenim strahovima koji upravo ovaj isti ego izaziva. Sad, kako koristiti ovo naredno izlaganje koje se odnosi na vaše vedske podznake, to jest na vaše lagnu, ovdje je reč o lagni, to jest ascendentu, znaku u usponu. Taj podznak je veoma važan u Đotišu i zasnovan je na sideralnom horoskopu, to je zodijaku, a ne na tropskom. Dakle, naglašavam, slobodno pogledajte website Deva Guru ili AstroSeek kako biste saznali gde se nalazi vaš podznak. Evo nas kod podznaka Ovan. Dakle, pun mesec dešavajući se u vašoj prvoj kući, doneće neke lične preokrete, a opet Venera, ona će biti u 7. kući, kući partnera, pa može se desiti da ovaj pun mesec donese neke preokrete na tom planu, neka sučeljavanja, možda i neku svađu. Mars u Škorpionu, on je vladar vašeg poznaka, on vas dodatno čini opreznim. Trebalo bi da čekate i neki vaš pravi trenutak za određene poteze u tim nekim vašim svakodnevnim dešavanjima i interakcijama. Međutim, Merkur koji se nalazi u toj istoj kući kao i isti Mars u Škorpionu u 8. kući, on vam ovdje ukazuje da može doneti neku vrstu frustracija, naročito kada su finansije u pitanju, može doneti neke probleme sa kolegama, budući da vlada i 3. i 6. kućom. Tu je jaka i potreba da možda i promislite, ili možda i bolje rečeno savjet s moje strane da promislite dobro pre određene akcije govora, jer vlada i 3. kućom ovaj isti Merkur. To može uticati jako i na vaše emocije, čineći vas još više razdražljivim u nekim društvenim, socijalnim situacijama. Dakle, ukoliko ste neko ko se bavi nekim svojim privatnim biznisom, pazite na neke napetosti u trgovini, u berzi i slično. Izbegavajte te važne velike odluke kad je ovaj isti Merkur retrogradan od 9. do 29. Potom mlad mesec, on će biti u vašoj 8. kući zajedno, znači sa ovim već Marsom i Merkurom. Može vam doneti i neku potrebu da nešto investirate, možda i neke porodične finansije se tu pojavljuju pod znakom pitanja ili u problematici. Međutim, nemojte ništa tu bitno rešavati, dogovarati, ugovarati, čekajte kraj meseca za neke vaše bolje odluke. Onda ovaj sam Saturn koji će biti stacionarno direktan, naročito između 27. i 29. On je u ribama, on je u vašoj 12. kući, ukazuje na neke iznenadne troškove, na pojačanu anksioznost, pa može tu dovesti do nekih besanih noći, naglašavajući i neke gubitke ili čak i potrebu za izolacijom. Kako god, pokušajte da se negde smirite, da se ne zalećete, imajte na umu da će i Merkur promeniti svoj retrogradni hod. Možda ćete se osjećati i napeto u razgovorima, naročito kad je i posao u pitanju, a mogući su i neki problemi sa zdravljem ili sa stresom. Kako god, kada su veze u pitanju, vaše intimne veze, govorite polako, govorite otvoreno, izbegavajte odluke, izbegavajte i frustraciju, fokusirajte se na sporije, na neke promišljene promjene u vašem privatnom životu i neće biti grešaka. Za poznak Bik, Mars, ovaj super jak Mars, bit će u vašoj 7. kući. Tu će biti gomila planeta u Škorpionu krajem meseca. To će početi već sa gomilanjem. Sunce će ući 16. pa će mesec ući 20. u Škorpion. Pa ćemo imati taj mlad mesec u Škorpionu. Pa će tu biti i Venera 25. I sve to čini vaše veze i ta poslovna partnerstva veoma napetim, pa je moguće neka eksplozija na tom planu sa vašim supružnikom, možda i sa nekim poslovnim partnerima, sve zbog nekih nesporazuma.
što utiče i na vaše emocije, na vaše stanje, na neke svakodnevne razgovore, interakcije i sve vas to čini možda veoma i napetim, pa čak možda i ljutim. Pazite, i Venera isto kada bude ušla u znak Škorpiona, možete osjetiti, budući da je ona vaša i vladarka, jednu preopterećenost. Dakle, ovaj mjesec može biti zaista napet, ali polako, nemojte žuriti, pokušajte da budete što mirniji i da ne ulazite u neke vatre ili ne daj Bože neke bitne odluke ili prekide. Pun mesec, on će biti tu 5. novembra, on vam može doneti neku jasnoću kada su zdravstveni neki problemi u pitanju i posao, pa iskoristite te početne neke povoljne momente. Sad, sve to može da poboljša i neke svakodnevne vaše rutine. Međutim, kad Merkur krene retrogradno u vašoj 7. kući, izvršit će jedan pritisak na vas. Ljudi mogu projektovati svoje probleme na vas, naročito vaš partner, što sve može uticati na neke vaše zajedničke projekte, planove, možda čak i neke poslovne pregovore sa poslovnim partnerima. I sve to negde pojačava i samo sunce kada uđe u ovu vašu 7. kuću. Sunce tu baš nije baš nekako, ne voli da bude u toj 7. kući, pa su mogući neki problemi sa autoritetima i nekim figurama koje predstavljaju bilo kakvu vrstu autoriteta. Sad, sam Jupiter, on će krenuti retrogradno u vašoj 3. kući, a opet njegova retrogradnost može doneti uznemirenje ili neke pogrešna tumačenja odnosa sa braćom i sestrama. Saturn direktan u vašoj 11. kući 28. on će doneti jedan mogući finansijski preokret, moguće neko olakšanje finansijsko. Biće tu nekih i dobrih ideja o budućnosti, otvaraju se neka vrata za možda nove prihode i neke socijalne mreže. Ovo je jedan povoljniji tranzit Saturna za vas, moguće su i neke zaista povoljne prilike sa prijateljima. Dakle, držite kako god tu neku hladnokrvnost u pregovorima, budite hladne glave, izbegavajte uopšte retrogradnost Merkura za neke važne razgovore sa partnerima i najbolje da odgledate malo što kaže ovaj Saturnov tranzit kroz znak Riba na mom video kanalu. Video link će biti dat u opisu. Evo nas kod poznaka Blizanci. Venera, ona nekako tu tranzitira kroz znak Vagu i ona će biti povoljna za vas više manje tokom ovog meseca, zato što tranzitira kroz vašu 5. kuću, donoseći vam prijatnost sa decom i uopšte donoseći neke povoljne prilike na ljubavnom planu i čak i određene neka zadovoljstva kada je u pitanju i učenje i možda neko otvaranje novih horizonata. Kako god, Venera će biti dobra sve dok ne uđe u znak Škorpiona. Zatim imamo pun mesec 5. novembra zajedno sa ovom Venerom može naglasiti vaše romantične veze, one mogu dostići neku vrstu zaokreta, preokreta, ali to nije loše. To hoću da kažem, sve to utiče i na vaše emocije u nekom pozitivnom smislu i na neke socijalne interakcije, razmene, znači sa ljudima, druženja, slično. Tu je i pojačana energija početkom meseca, tu su i prijatelji, neke korisne informacije, radni krugovi, to se sve nekako širi i poboljšava. Međutim, Merkur retrogradni, on će boraviti u vašoj 6. kući, od tog 9. novembra on unosi malo neku pometnju u početku. Međutim, ipak taj Merkur je vaš vladar i kad se nađe u 6. kući to je odlično, to je zaista jedna moćna pozicija za promene na poslu. Tu završavate i zadatke uprkos određenim možda i preprekama. Tu je Mars već, on tu može zaista da vam pomogne puno, a taj isti Mars i ovo sunce koje će 16. novembra ući u tu vašu 6. kuću. Dakle, sve ovo je savršeno za unapređenje i nekih vaših i navika i zdravlja i poboljšanje života i kućnih ljubimaca i možda neki fitness režim i tako dalje. Međutim, pazite dok je ovaj Merkur retrogradan, ta retrogradnost nalaže da budete oprezniji, dakle da ne bude nekih, ne daj Bože, nesuglasica na poslu, svađa ili ne znam nekih povreda.
ta interakcija s okolinom vašom, naročito kada su možda i neprijatelji vaši u pitanju i kolege, morate biti oprezni u ovom momentu, dokle god je ovaj Merkur retrogradan. Bez obzira što je on tu sad u Škorpionu, ok, za vas on je ovde nekako sa retrogradnim hodom, kaže polako, nema žurbe, nema prejake strasti, mora malo da se povede računa, u protivnom moguće su i neke povrede ili sukobi. Dakle, sve je nekako hiper aktivno, ali može biti praktično i korisno, samo morate uključiti vašu svest i budnost, jer bud se zove budanje, on vam tu naglašava tu neophodnu budnost. Ostanite onako u formi, budite prvi u tim nekim aktivnostima, ne dozvolite da budete zbunjeni, budite vispreni kao što umete i iskoristite ovaj mesec za određene ciljeve kada su u pitanju vaši poslovi i možda čak i neprijatelji. Evo nas sa poznakom u Raku, poznak Rak, Venera je u 4. kući, to je njena omiljena kuća, ona tu voli da bude, dok je u znaku Vage, ukazuje dosta na neku vašu imovinu, to sve nekako ide dobro, kuća, odnos sa majkom, sukućanima, sve to zajedno lepo utiče na svakodnevni život, na emocije, donoseći jednu stabilnost u tim vašim domaćim interakcijama. Sad, imamo ovaj pun mesec, 5. novembra, on donosi informacije možda o nekim promjenama, domaćim promjenama, tu se rešavaju problemi i to kompromisima, moguće čak i neki rad iz kuće, moguće poboljšanje interakcije s okolinom. Sad, Venera je dobra sve dok ovaj Merkur ne krene retrogradno. On kreće retrogradno u vašoj 5. kući, to je onako zapravo malo teža situacija za vas, može izazvati određenu konfuziju kad su deca u pitanju ili kad je u pitanju neka nova akcija oko učenja i neke nove informacije koje želite da usvojite. Dakle, to od 9. počinje da bude onako malo komplikovano do 29. novembra. Sve to može da utiče negativno na neke vaše kreativne projekte, na neke romantične prilike, aspekte života. Potom mlad mesec, on će onako možda pokušati ili možda će biti nekog sređivanja tih odnosa romantične prirode ili sa vašom decom. Moguće su čak neke važne odluke u porodici, međutim rekoh, dok god je ovaj Merkur retrogradan, te odluke treba onako malo odložiti. Potom Jupiter, on se nalazi u vašoj 1. kući, on će nekako doneti možda neki drugačiji način razmišljanja, možda vas malo onako okrenuti više ka sebi nego ka nekoj ekspanziji ka drugima, više ćete se okrenuti toj potrazi za tom pravom vašom unutrašnjom verom i pravim svojim identitetom. Moguće su neki, da kažemo, biznisi koji nisu baš jasni, moguće su i neke lične interakcije sa partnerom koje su onako malo u nekom zastoju, znači nekako kao da se povlačite i želite malo bolje da razmislite o svemu, što na kraju krajeva i nije loše. Zatim Saturn kad bude krenuo direktno, on je vladar vaše 7. kuće, on kreće direktno 28. pa može vršiti neke pritiske na vaše partnerske odnose, na određene poslove, kako god on će tu i osloboditi neka ograničenja, budući da on tranzitira kroz vašu 9. kuću, nekako će vam dati neke rezultate na tom duhovnom planu. Važno je isto da se nešto pokrene i na tom planu učenja, moguće neke osjećaje preopterećenosti, međutim ovaj tranzit Saturna, budući da je on i malo onako negativan za vaš poznak, kako god on će kroz ove 2 godine tranzitirati 2,5, zapravo do februara 2028. po Đotišu, doneće vam progres, doneće vam jednu veoma važnu evoluciju. I ovdje je savjet da slušate druge malo više i to naročito one koji su od vas pametniji, na kraju meseca naročito, jer ćete i na tom kraju meseca onako imati jedan jasniji uvid, bit će vam jasnija slika šta ti drugi, možda pametniji, iskusniji ljudi zaista mogu da vam kažu, da vam prenesu i da se osjećate onako bolje i da zaista dobro evoluirate u dobrom pravcu. Ovaj mesec može biti kreativan, možemo tako reći,
jer ćete imati puno planeta i u 5. kući. To je sve u znaku Škorpiona, dakle rekao smo i Merkur i Mars i Mesec i Venera. Dakle, iskoristite te duboke povoljne promene koje nekako i transformišu te vaše važne odnose, naročito odnose sa decom ukoliko ih imate. Evo nas kod poznaka Love, kod Simhe ili Sime. Venera, ona tranzitira kroz vašu 3. kuću, kroz znak Vage, ona će vam doneti jednu jasniju, konciznu komunikaciju. Važni su razgovori sa nekim učiteljima, autoritetima, šefovima i tako dalje. Tu imamo i dobre vesti od 5. novembra sa ovim punim mesecom. Tu su i korisni savjeti i finansijski, i obrazovni, i zdravstveni. Sve to utiče pozitivno na jednom svakodnevnom nivou i na vaše emocije. Potom Merkur, retrogradni, on će boraviti u vašoj 4. kući. Biće tu i nekih kašnjenja možda, kad je u pitanju i neki put, selidba, nešto što je vezano za domaće stvari, za dekoraciju doma i slično. Međutim, dugoročno to će dati neke dobre rezultate. Sve to naglašava neku potrebu za stabilnošću u domu, budući da je tu sad i biće i sunce u toj kući, tu je i Mars, znači tu ima nekako borbe da se zadrži taj neki unutrašnji mir, a mogući su i neki zdravstveni akutni problemi. Guru ili Jupiter retrogradni, on će biti u vašoj 12. kući, znači to je znak Raka. Moguća je i neka konfuzija u vašem životu, mogući su i neka razmišljanja o selidbi, ali kako god, to je i nešto što je vezano za neka daleka putovanja po stranim zemljama, potreba za izolacijom u tim zemljama i potreba da se malo izolujete od nekih društvenih i socijalnih mreža. Sad, Saturn u svom direktnom hodu, on će biti u vašoj 8. kući, doneće neke velike promjene na tom planu, možda i neke finansijske preorijentacije i neki novi smer. Zatim, bilo bi dobro da se držite nekih poboljšanja na tom planu, dakle da malo reorganizujete bolje svoje financije. Eto, to je ono što bi bilo najvažnije za vaš podznak za ovaj mesec. Potom poznak Devica, to je poznak koji će osjetiti također ovaj retrogradni Merkur, kao što i blizanci osjećaju, ali na drugačiji način. Biće jako važna komunikacija, možda čak i veoma oštra, moćna, mogući su i neki nesporazumi i sa sestrama, sa okolinom, sa određenim ljudima iz vaše neposredne okoline kao što je komšiluk ili neki dalji rođaci. Međutim, kako god vi ćete izazivati poštovanje, možda čak i strahopoštovanje, što sve utiče na neke svakodnevne reakcije, interakcije i neke emocije. Nešto se tu duboko menja u odnosu sa vašom neposrednom okolinom. Tu je izražavanje hrabrosti, ovako u nekom prvom planu, da se oštro i iskreno kaže šta se misli, jer ćete imati puno planeta u znaku Škorpiona upravo u 3. kući. Dakle, prva nedelja ovog novembra meseca može vas gurnuti u neke nove poslove i neke nove razgovore. Rahu, on nekako tu može da poboljša neke razgovore, poboljšavajući neke karijerne aspekte, znači da se nešto pokrene na tom planu. Međutim, retrogradni Merkur, koji je vaš vladar, on će od 9. novembra dodati neku konfuziju. Znači, neke stvari možda neće biti jasne, možda će biti nekih drugih prilika, nekih drugih mogućnosti, nešto vam se neće svidjeti, neće možda biti onako kako je rečeno. Međutim, trebalo bi voditi računa u komunikaciji. Znači, da ne dođe do nesporazuma, vi utvrdite prvo uslove na samom početku meseca, jer je Venera tu dobra i ona može da vam pomogne da te stvari izađu nekako na kraju krajeva i dobre do kraja meseca kada je biznis neki i komunikacija u pitanju. Dakle, to može biti i mesec sređivanja nekih pravnih komplikacija, nekih zdravstvenih komplikacija u tom nekom fizičkom svetu.
ovde se pojačava i neka vaša afirmacija i borba za ono što vi zaista mislite da možete i želite zaista nešto duboko da menjate. I to i izražavate. Potom kada se bude desio ovaj pun mesec 5. novembra, moguće i neka važna možda i investicija, možda i neki jak razgovor nabijen emocijama, kako s porodicom, tako i sa porodicom partnera. Međutim, tu je mogući osjećaj podrške tog istog okruženja. Sestra može da podrži, rođaci mogu da podrže, neki mogu i da se suprotstave, ali su mogući i neki zaista okršaj. Dakle, da svedemo stvar na ovog retrogradnog Merkura, on tu može da pravi najviše problema budući da je on vaš Lagneša, a on je retrogradan u Škorpionu, tako da smirujte koliko god možete vašu komunikaciju s drugima i vi se smirujte u toj komunikaciji, znači ne nasedajte na provokacije, a bit će ih. Biće i nekih tajnih radnji, bit će ih nekih zakulisnih radnji, budite spremni na to, izdržite, ali ništa ne potpisujte, ne donosite odluke do kraja meseca, do tog 29. Potom imamo Saturna, on će isto tu malo pomoći krajem meseca, daće vam jednu dodatnu snagu, stabilnost u tim vašim interakcijama. On će vam nekako će vam doneti snagu i strpljenje. Moguće je da će vam doneti neku finansijsku korist, da se skoncentrišete možda i na pobedu nad konkurencijom, nad neprijateljima, ali što je najvažnije jeste da budete strpljivi, da budete neko ko čeka da se stvari reše na jedan pozitivan način, ali i kada se suočite s nekim da to zaista kažete na jedan iskren, dubok i hrabar način. To je ono što se odnosi na ovaj mesec. Zaista tu treba biti, oprezan, samo ne nasedati na provokacije. Evo nas kod poznaka Vaga. Počet ćemo s ovom Venerom, ona je u znaku Vage, ona je u vašoj prvoj kući, ukazujući na neke vaše potrebe za komunikacijama, intimnim vezama, partnerstvima. Tu su jake i neke vaše lične interakcije, a pun mesec, već 5. novembra, može doneti neke obračune kada su partneri u pitanju, može biti i neki proboj ka istini ukoliko se nalazite u nekoj teškoj vezi, ali mogući i neki predlog za pomirenje, za ulazak u brak, što donosi i neko olakšanje u svakodnevnom životu. Dakle, ovo je neki proboj, ovo je neko rešenje početkom meseca. Dakle, mogući su i neki poslovni razgovori, dobri razgovori sa partnerima, što sve dovodi do nekih dobrih odluka. Mogući su i neki zaključci o investicijama, o nasleđu. Međutim, vodite računa o Merkuru kad on krene retrogradno, jer je moguće neko nazadovanje. Potom imamo Jupitera koji iz 10. kuće ovde praktično donosi, može doneti ta retrogradnost neko povlačenje i neku frustraciju na tom nekom javnom planu. On može doneti puno na nekom drugom planu kada je duhovnost u pitanju, a na tom nekom svakodnevnom ili socijalnom planu kad krene retrogradno možda nešto krene da onemogućava da se dešava. Jel? Saturn koji je dobar za vas, on kreće direktno u vašoj 6. kući. On će biti jako povoljan za zdravlje, za posao, za sva pravna pitanja. To je i pobjeda nad konkurencijom, naglašavajući neki uspjeh u tom nekom vašem fizičkom svetu ili svakodnevnom životu. Bilo bi dobro da govorite iz srca i ovo je moćno vreme i obnove i uspjeha u nekim socijalnim poslovnim interakcijama. Treba povesti računa, puno toga će biti skoncentrisano od planeta u vašoj drugoj kući, tu će biti ovaj Merkur, pa pazite na rečima kada je u pitanju vaša porodica. Dakle, pazite kako se vi izražavate, možda ne bi bilo loše da neke stvari ostavite iza sebe dok god je Merkur retrogradan, da ne bi posle zažalili što ste to rekli. Imaćete puno planeta u toj drugoj kući, financije se mogu poboljšati, ali kažem, vodite računa od 9. do 29. nikakve važne odluke na tom finansijskom planu.
To je dosta bitno da negde usvojite i vodite računa, naročito kada su investicije u pitanju i neka nasleđa. To je negde tu sporno od 9. do 29. novembra. Evo nas kod Škorpiona, poznak Škorpion. Ajde idemo odmah na ovog Merkura koji je u Škorpionu od 9. On negde utiče na vas da donosite neke velike odluke jer je u prvoj kući. Međutim, vodite računa, tu je i Mars, vi biste u akciju, tu će biti i Sunce, pa će biti i Venera, pa će biti mlad mesec, znači imamo jednu koncentraciju energije u ovom mesecu novembru i to sve u vašoj prvoj kući. Tako da ovo je jako važan mesec za vaše lične emocije i za svakodnevne interakcije, naročito sa partnerom. Venera, ona će biti do 25 u Vagi, a će onda tek od 25. znači kraj meseca će biti malo žešći za vas. Sad dok je god u 12. kući, to su moguće neke tajne. Supružnik je možda odsutan, anksiozan, ovdje duboko vezivanje može da vas poveže, može vam doneti neke bliže veze sa partnerom, znači ukoliko ste iskreni. Tako da, eto, taj prvi deo meseca, naročito do 9. novembra sa partnerom može da bude interesantan. Sad, pun mesec 5. on će možda pokrenuti neku istinu, ona može izaći na videlo, može se desiti neki obračun emotivne prirode sa partnerom, tako da tu povedite malo računa. Mars u prvoj kući vam daje veliku hrabrost, daje vam snagu, daje vam odlučnost da promene i kad je dom u pitanju i da utičete na svet oko vas. Međutim, to su sad sve neke eksplozivne situacije, potencijalno eksplozivne. Severni čvor se nalazi u vašoj 4. kući. I sa to aspektuje ovaj isti Mars. I može doneti neke porodične teške situacije, znači neke rizične i konfliktne situacije. Međutim, vi ste taj koji to može da menja. Vi ste ta osoba koja to može da kontroliše. Potom imamo ovog Jupitera ili Gurua koji kreće retrogradno 11. pa su tu sad moguće neke sumnje u vaše sposobnosti i tako dalje. Držite se kako god jer poboljšanje će doći, nemojte se brinuti na tom planu. Taj guru, on se nalazi u tranzitu kroz vašu 9. kuću, on će vam doneti ili vam već doneo neke važne uvide i neka važna poboljšanja i možda čak da probate u kom pravcu treba ići na tom duhovnom usavršavanju i ličnoj evoluciji, ali se sad nešto povlačite i malo još dublje analizirate tu situaciju. Biće bolje sigurno od 1. juna naredne godine, biće tu dosta jasnija situacija. Dakle, strpljenje. Kada je u pitanju samo zdravlje, ono će biti po meni dobro, zato što imate i Sunce i Mars u prvoj kući i oni vam daju onako i pojačavaju vitalnost, a i Jupiter je u 9. tako da je to sve za sada ok. Ovo je odličan mesec za vaše zdravlje, osim ukoliko nešto drugo tu sad nije u pitanju, neki stres koji malo može da poremeti tu situaciju, naročito kada su odnosi u pitanju. Sad, ono što isto interesantno jeste da, eto, kako god, očekujte turbulencije, međutim, bit će tu dobre posljedice tih turbulencija. Evo nas kod poznaka Strelac, dakle, prve 2 nedelje, moguća je podrška od ljudi, duboke veze su tu negde prisutne, romansa je tu, imamo i finansijsko neko uvećanje, pozitivne emocije, socijalne interakcije. Sad, pun mesec 5. novembra daće neko razumevanje dodatno sa partnerom, neke korisne informacije i na poslu. Međutim, druge nedelje, zbog ovog samog retrogradnog Merkura, koji će tu biti u 12. može vam naglasiti neke promjene. Dakle, ovdje je potreba za izolaciju možda naglašena, neophoda je jedan oprez sa zdravljem, moguće su čak i neke besane noći. Sve to zbog toga što se, koncentrišu se u ovom mesecu planete u Škorpionu i to u vašoj 12. kući. Prvo je, tu je i Mars, neko vreme, već krajem prethodnog meseca on je u toj vašoj 12. kući, pa tu je sada i biće i Merkur, biće i Sunce,
tu će se pridružiti, tu će biti mlad mesec i na kraju 25. novembra imamo i Veneru. Dakle, imat ćete puno planeta u toj 12. kući, pa vam može sve to izgledati malo i čudno što se vama dešava, jer nekako i nije pod vašom kontrolom. Čak može da se desi da je vaš partner nekako čudan, jer taj isti Merkur vlada, koji je retrogradan od 9. novembra, vlada 7. vašom kućom. Može se čak vidjeti da postoji neka opasnost za zdravlje, možda je neka anksioznost, možda su i neke tajne tu na videlu. To sve utiče na neke vaše svakodnevne veze i odnose, komunikacije, a guru kada bude krenuo retrogradan tog 11. bit će tu nekih preispitivanja, tih nekih planova, vašeg odnosa s partnerom, vašeg novca, vaših projekata kada je u pitanju neki posao i sve to može da izazove i neku nesigurnost u interakcijama. Potom Saturn 28. novembra kreće direktno u vašoj je 4. kući, pa može negde naglasiti neki stres i u domu, u karijeri i neka vaša pojačana sigurnost tu sad izlazi na videlo. Dakle, ovaj sam tranzit Saturna nastavlja to sortiranje tih vaših odnosa i u tim nekim vašim privatnim pitanjima i kome treba dati ulaz u vašu kuću ili u vašu intimu. On ovdje ukazuje na jedan veliki preokret sudbine, ovaj isti Saturn u ovoj kući. Kako god, vi treba po meni, evo ovako kako sad ja gledam, u ovom mesecu da održavate komunikaciju i otvorenom, da se povežete sa nekim unutrašnjim ja i da nekako provodite možda više vremena sa sobom da bi neke stvari shvatili ili u nekoj intimi sa vašim partnerom kako bi se bolje razumeli. I opet neko vreme u tom socijalnom okruženju bit će sigurno lakše i za jedno i za drugo. Dakle, dosta je važno da najpre provedete neko vaše intimno vreme, pa onda u neki socijalni život. Dakle, prioritet je na vašoj intimi. I podznak Jarac, Venera, opet krećemo s njom, ulazimo s njom, lepa je i ona je vaša yoga karaka. Ona je u Vagi i nalazi se u 10. kući, pa još sa punim mesecom da će neki osjećaj da neke stvari treba da se menjaju na polju profesije i na polju vašeg privatnog dela, vašeg privatnog života. Morate pronaći jedan kompromis, morate pronaći balans između posla i doma, jer su moguće neke iritacije u svakodnevnim interakcijama, kako s ukućanima, tako i s kolegama i šefovima. Sve to utiče na vaše emocije i na ravnotežu, pa iz tog razloga je neophodno da se tu neke stvari poprave. Sad, posle ovog punog meseca, ova Venera i dalje u toj 10. kući, moguće da će onako karijera krenuti nekim svojim uzlaznim tokom, prihodi će biti okej, ambicije se nekako pokreću, sve to ide u nekom tom fizičkom svetu želja. Sad sa Merkurom retrogradnim od 9. novembra, tu se sad neke stvari onako malo negde i komplikuju. Sad, zašto je to tako? Pa zato što je to sad vaša 11. kuća. Tu imate i Marsa već u Škorpionu, tu će se sad pridružiti ovaj retrogradni Merkur sa svojim tim izazovnim retrohodom, pa neke pogrešne reči, pogrešne komunikacije sa onima koje volite i sa prijateljima ili sa vašom decom mogu da budu, ako da kažemo, zaista problematične. Ne bi trebalo ulaziti u neke vatrene rasprave. Mars u 11. kući, on će vam dati možda i neke uspehe u nekim razgovorima kada je neki posao u pitanju. Guru koji je retrogradan u vašoj 7. kući doneće vam neke poslovne prilike, možda nejasne, ali će vam biti jasnije malo kasnije tamo od decembra o čemu je tu reč. Kako god, ovo je možda i neko povlačenje od strane vašeg partnera u nekom duhovnom smislu ili u nekom smislu širenja, ali to će se nastaviti od naredne godine, od juna 2026. Znači, ovo je sad neko povlačenje, privremeno, znači tako to treba sagledati. Saturn kad bude krenuo direktno 28.
On je zapravo vladar vašeg podznaka, nalazi se u vašoj 3. kući i on ovde dovodi vas u neku situaciju da jednostavno znate da umete da iskomunicirate kad treba i kako treba to iskomunicirati. On ovde otvara i neke vaše nove početke u nekim projektima. To je zapravo sada i usvajanje nekih rezultata dobre karme. To će biti i neki naredni period njegovog direktnog kretanja Saturna za vas nekako i uspešan, ako zadržite tu svoju osnovnu prirodu Jarčev podznak. Savjet je da izbegavate bilo kakve tračeve. Kako god ovo stecište planeta u vašoj 11. kući, to im je neko i možda čak i raščišćavanje neophodno sa određenim ljudima iz vaše neposredne okoline i jedna posvećenost vašoj deci. Verovatno ćete shvatiti da je ta posvećenost tu najvažnija i da morate nakon malo neke stvari po tom pitanju da rešavate i po pitanju vašeg privatnog života, po pitanju vaših nekretnina, stana u kome živite, kući u kojoj živite. To su sad neke stvari koje su ovde zaista aktuelne i neke se promene mogu desiti upravo usled nekih važnih odnosa i komunikacija u grupama ili sa prijateljima ili nekim prijateljicama, kako god. Tu se neke promene bitne dešavaju. I evo nas kod poznaka Vodolija. Dakle, imat ćemo puno planeta u 10. kući, u Kendra kući, što sve nekako deluje veličanstveno za vašu karijeru. Tu ima puno nekih bitnih odluka, bitnih promjena, međutim tempo je jako važno, znači nemojte žuriti, naročito usled retrogradnog Merkura. On će biti retrogradan od 9. do 29. pa pažljivo. Uticat će isti taj retro Merkur i na vaš svakodnevni život, na vaše emocije. Uticat će takođe i na odnose sa decom, jer on vlada kućom dece, a vlada i kućom transformacija. Tako da budite spremni, ovde se dešavaju neke veoma važne transformacije na vašem profesionalnom planu. Sam pun mesec on se dešava u vašoj 3. kući, to je kuća komunikacija i mogući su neke nove komunikacije i neka istina, neki dobri savjeti koji se odnose na vašu neposrednu okolinu ili na neke savjete koji se odnose na rođake ili pak odnos sa ocem ili nekim bitnim autoritetima. Sunce kada bude ušlo u vašu 10. kuću od 16. novembra naglašava neke nove početke na poslu, neki godišnji možda reset, pošto on svakih 12 meseci dolazi u tu kuću i ovdje će možda nadređeni ili vaši šefovi ili određeni autoriteti veoma ceniti vaše napore. Ovo je odlična pozicija za sunce, to sve naglašava vaš uspeh u okruženju. Međutim, ovaj Merkur, on pravi problem jer je retrogradan u vašoj 10. kući, pa su mogući neke glasine, neke tajne i neke manipulacije, tako da sve što budete čuli ili pričali ili pregovarali, polako, znači uzimajte sa nekom rezervom, nemojte donositi neke konačne odluke, niti potpisivati važne ugovore ili promene na polju karijere u ovom momentu. Dakle, do 29. ništa. Fokusirajte se na vaše ciljeve, izbegavajte politiku, recimo u nekim socijalnim krugovima. Guru retrogradan, on u znaku raka u 6. kući, on može da olakša neke vaše zdravstvene probleme, vraća vas sebi i rješavanju svega toga. Mogući su i neka, da kažemo, i finansijska umanjenja ili neki gubici, tako da vodite računa i o finansijama. Sam Saturn kreće direktno, on je vaš vladar, on je u vašoj 2. kući, bit će fokus na finansije, na porodicu, tu se sad nešto menja, bit će i nekih značajnih razumevanja sa vašom familijom, porodicom, razumećete se onako jer ste preuzeli neku svoju odgovornost, tu se neke stvari poboljšavaju. Dakle, idete samo napred, gurajte, lepo komunicirajte, izbjegavajte tračeve dok je ovaj Merkur retrogradan, prazne priče, jer zapravo Saturn
Saturn negde to ni ne voli na kraju krajeva, a ovaj Merkur u Škorpionu gore može da bude izazovan na javnoj sceni. Tako da na tom planu treba izbjegavati stvari rekla, kazala. Potom imamo posljednji podznak, to su ribe, pun mesec, to je početni taj astrološki događaj, uticat će na finansije i to u nekom pozitivnom smeru. Venera, ona se nalazi u vašoj 8. kući, ukazujući na neke nove investicije, moguće na neki biznis koji je jasniji. Ovdje će biti uspostavljen neki važan razgovor, ali i mir sa porodicom ili sa porodicom partnera. Sve to utiče pozitivno na vaše emocije i na neke vaše svakodnevne interakcije. Ste se oslobodili nečega što vas je možda tištilo. Eto, to je taj pun mesec koji može ovdje da donese. Ova prva nedelja novembra je generalno ok, međutim čim krene ovaj retrogradni Merkur 9. i Guru 11. tu imamo neka druga razmišljanja, budući da su to grahe koje vladaju. Guru vlada vašom 1. kućom, Merkur vlada vašom, Bud vlada vašom 7. kućom, pa su moguća neka nova razmišljanja, premišljanja, dogovori, pregovori, da li kroz dom, da li kroz veze, da li kroz biznis, da li su moguće neke konfrontacije, mogući neki nesporazumi i tako dalje. Znači ovdje sad taj period, možda toliko Guru ne, ali ovaj Merkur je malo nezgodan jer se on nalazi u znaku Škorpiona, zajedno sa Marsom, zajedno sa Suncem od 16. i sa Venerom od 25. Tu će biti i mlad mesec, tako da ovaj retrogradni Merkur naglašava opreznost. Moguće su i neka kašnjenja u putovanjima, u konsultacijama, u razgovorima, zdravstvenim, pravnim, finansijskim problemima, moguće neko drugačije razmišljanje, naglašavajući izazove u vašem okruženju. Dakle, ovaj sami Merkur, on je tu u 9. kući, zajedno sa svim ovim planetama u Škorpionu. Dakle, nije on toliko loš. Nije on toliko loš, ali on ovdje ukazuje na neke moguće probleme sa inostranstvom, na tom nekom duhovnom planu. Mogući su i neki problemi na putovanjima u neke strane zemlje, upravo zbog ovog retrogradnog Merkura. Saturn, on će krenuti direktno, rekao smo 28. novembra, pa budete spremni za neku novu odgovornost, jer on prolazi kroz vašu 1. kuću. Dakle, nova odgovornost, a vi ste spremni za nju. Spremniji ste nego što ste bili. Nešto ćete vi novo verovatno primiti kao odgovornost, možda malo teži posao, međutim imat ćete fokus na taj neki vaš napredak. Vodite računa o stresu. Problemi u vezama su mogući jer taj Saturn hladi sve što je naspram njega i hladi kuću koja se nalazi i sve što aspektuje i 3. kuću od njega i 10. kuću od njega, ali on kad hladi 10. kuću, on onda negde, ako se to još potrefi sa vašom 10. a jeste, on onda daje veliku profesionalnost. Kako god, budite strpljivi, očekujte možda i neku konfuziju u nekim savjetima koji dolaze od drugih ljudi, zato što je aktivirana 9. kuća, kuća savjeta, a opet Merkur to voli da radi, međutim retrogradan pa još u Škorpionu, pa ti savjeti mogu da budu čak i neke manipulativne ili skrivene prirode. Tako da vodite tu računa, vlada i 7. kućom. Međutim, znate šta? Saturn ovdje donosi pomoć. Saturn je taj koga treba ovdje slušati. I jednostavno to je ono što će vam pomoći da se koliko god izborite sa tim nekim situacijama u 9. kući sa ovim retrogradnim Merkurom. Kako god, cela situacija nije toliko loša, a upamtite svi vi, ovaj mesec je zaista jedan mesec koji donosi dosta duboke i krupne promjene i to možda i nevidljive, ali ih donosi sigurno. Tako da spremite se za neke velike preobražaje. Dragi moji, toliko za sada i nekom sljedećom prilikom sa novim videozapisima retrogradni Merkur, retrogradni Jupiter, još neke druge stvari koje se pripremaju. Vaša Jelena. Svako dobro.